Dobro veče. Što bih ja rekao, nekom je dobro, nekom loše, ali šta da radim. Nakon 3 nedelje, evo još jedan live, pošto sam se vratio iz Švedske. A u Švedskoj se nisam baš snašao, ne trpe krađe i tako, prevare i razno razne banditizme. Ali sam se vratio iz Srbije i ovde se provozi. Pre nego što krenem na večerašnju temu, vrlo kratko ću vam se obratiti povodom Miloša Bojanića, takozvanog jednog od skrivenih. A Miloš Bojanić je jedan od skrivenih koji je poprilično dugo trajao. Ono što imam da kažem, da je čovek dotakao dno dna. Znači, jadan, bedan, i toliko govno čoveka da je to strašno. I takvog čoveka je štitila jedna gospođa sa Happy televizije. I čovek zaslužuje stvarno jako loše reči od svih učesnika do pete sezone, pošto posle pete sezone čovek je naprasno nestao zato što je osetio ili su ga savjetovali da nestane zbog tužbi koje su mu se spremale. E sad imate mogućnost da ga tužite. Međutim, tužiti takvog čoveka je više nego pogubno, njemu se treba najebati matere verbalno. Znači, verbalno, gde god i kad god. Znači, ovu temu ću ostaviti za sledeću nedelju, znači, temu Miloša Bojanića i cele te priče o skrivenima i zašto je Miloš Bojanić pokušao na istu foru da uradi to što je uradio Dalili. Znači, a ja vam kažem, u ovoj priči ja Dalilu podržavam iz prostog razloga, zato što je bila učesnik te pete sezone i što smatram da se ponela kvalitetno u odnosu na Miljanu, ne ponižavajući Happy televiziju u programu u kome sada učestvuje. Ono što ću vam reći još, ne podržavam, znači, tužbu koju su Dejan i Dalila podneli protiv Vesne Rivas, ali to ih je neko savjetovao. Ne verujem da su oni to smislili, neko ih je savjetovao za tako delo, čak nije isključeno da ih i sam Miloš Bojanić savjetovao, normalno preko telefona kao skriveni, šta ti ja znam, čovjek koji ih je podržavao u nekom momentu na Happy televiziji, a sad je okrenuo ćurak i ponaša se tako kao što se ponaša. Uglavnom, tema današnja mi nije Miloš Bojanić, ali lično bi mu se najebao majke kad bi mogao. Znači, i ja se nadam da će se to ukazati prilika u nekoj budućnosti. Jer čovjek je stvarno dno i dna. Ostavit ću znači temu Miloša Bojanića za sledeću nedelju. Ove nedelje ću vam pokazati neke moje radove u poslednjih, recimo, godinu dana i par radova od ranije, znači i počet ću sa tim radovima od ranije. Znači, da ne bude zove da je nekom dosadno, a kome je dosadno, žao mi je. Znači, neka gleda kroz reality koji nema šta da pokaže, imate onog Stefana Karića, pa gledajte njega. Za početak ću vam pokazati jednu sliku koja stoji na mom zidu. Znači, slika je, znači, praktično ribar na olujnom moru. Znači, ovo je slikano, ne mogu nije tačno da vam kažem kad, ali poprilično davno, znači vidite i delfine i šta ti ja znam. Znači, kultura kao kultura mora da se širi i nisu svi učesnici realitija bili nesposobni i glupi kao što pokušava da ih predstavi i jedna i druga televizija. Znači, druga slika, znači, ovu sliku ste mogli da vidite, ne znam koliko vidite i koliko ne vidite. Ovu sliku ste mogli da vidite na mom zidu otprilike kada je Happy televizija gostovala u mojoj kući sa, znači,
u emisiju Poznajte parove ili U korak sa parovima, znači to je jedna od mojih starih slika, znači mislim da je 92. godina u pitanju i ta slika, i ova slika kasi moj zid u mojoj kuhinji. Jeste uramljena, znači nešto se nisam pretrgao da uramljujem slike, ali eto vidite, znači ta 92. godina je bila poprilično presudna za neko moje slikanje. I otprilike, ja mislim da je ovo mnogo ranije od 92. Ko je čitao stripove kao klinac, a moje godište se poprilično bavilo čitanjem stripova, mogao je da zapazi jedan strip koji se zvao Duh Kasper, znači i ovo je zamak Duha Kaspera koji sam ja radio otprilike. Sad ću da probam da pročitam ako piše, a piše nešto 1900, čak je moguće da je 84. Znači, to je znači taj rad, koliko možete da vidite, znači rad iz, pa neke moje otprilike klinačkih godina, znači koji sam ponosan na njega, znači rađeno je u tušu, olovka, tuš i ništa više, znači to je to. Znači, slikarstvo kao slikarstvo može da bude jako zanimljivo. I morate da imate talenta da bilo što uradite. Ne kažem da sam ja nešto preterano talentovan, ali treba raditi na tome. Znači, imamo još jedan rad. Ovo je jedan od novih radova. Otprilike maslinjak. To bi ja tako nazvao u sliku. Znači maslinjak. Znači poprilično radim na tome da boje budu istipnute i da poprilično toga mora da se vidi izbliza da bi se videlo. Međutim, nemam neke pretjerano skupe boje i ne koristim neke pretjerano skupe boje, tako da sam zadovoljan s ovim što je uređeno. Znači, to je jedno ulje na platnu koje sam radio u poslednje vreme. Znači, svi koji su mogli da me isprete svoje vremena na Instagramu, ja sam to kačio, znači te moje slike. Instagram, dok mi nije Instagram obrnen svojevremeno od fanova Aleksandra Subotić, ali šta da radimo, evo ga još jedan, još jedna, znači, slika, moja je nekako omiljena faze, su ti svetionici, znači, možda to nešto i predstavlja, šta znam, znači, volim da slikam te svetionike, more i sve što je u vezi sa morem, znači, ali, kako da vam kažem, možda tu ima nečega, baš zato što to volim da slikam. Nisam neki čovjek koji radi portrete, jednostavno portreti me i ne zanimaju previše, ali evo ga jedan portret mačka Gargamela u noći, to je jedan od prvih radova u poslednje vreme koje sam uradio, znači mačak Gargamel, tako možemo i da ga nazovemo, inače to je komšijski mačak koji se slučajno našao na našoj ogradi, koga sam ja fotografisao i sa te fotografije i nastao poprilično onako crna slika i onako zlosutna, ali mačke su takve, znači da bi mačka bila slikana mora da bude mačka, ne može da bude nešto drugo. I još jedan rad, mislim da je to drugi rad posle tog mačka koji je bio, znači imamo još jedan rad koji je ulje na platno normalno. Recimo da je to neka crkva u šumi. Znači, pitali su me što crtam, to je slikam tamnim bojama, vamo namo,
Pa i tamne boje možda odražavaju neki moment. Moment toga što se dešavalo u to vreme. Znači, ja sam prevazišao sve te negativne efekte koji su bili u to vreme i koji me prate poprilično i danas. Međutim, zove... Ne dam se zato što znam da je pravda na mojoj strani. Znači, evo ga, još jedan, kako se zove, svjetionik. Poprilično neka tmurna atmosfera, ako vidite crne ptice oko svjetionika, talasi su onako netipični. Ali obično ispadne ono što radite onako kako ispadne. Znači, ne želim neki put da popravljam nešto. Jednostavno, talasi malo je apstraktni, onako što se kaže. Treba da bude malo i apstrakcije, zašto da ne? I to, i normalno, ko razume šta je apstrakcija, što nije. Ali eto, to je to, znači, poprilično je toga rađeno. I poprilično se čekalo da se to osuši, ali sad je prilike su svi ti radovi skoro suvi. Evo, još jedan rad koji je poprilično čudan, zato što se nalazi jedan manastir u šumi. A inspiraciju smo našao u jednom našem stvarnom manastiru, samo što sam promenio okolinu i to je to. Znači, otprilike nisam neki crkvenjak, što bi ja rekao, ali zašto da ne, volim tu tradiciju koja je zastupljena u tim našim manastirima i crkvama. I nemam ništa protiv tradicije, ali jednostavno imam protiv nasilnog uvođenja i podvođenja ljudi pod ponovo u crkve, u hrišćanstvo, vamo, namo, to je sve odavno prevaziđeno. I vidimo tragove takvih priča. Evo, na primjer, u Kragujevcu žele da daju ime ulici ili su već dali ulica Draže Mihajlovića, što crkva ni jednog momenta nije rekla ne. Ljudi, budite svjesni da vam crkva neće pomoći i da nema namere da vam pomogne, želi samo vaše pare, ništa drugo. Tako pljuvanje po zove, narodnim pokretima i oslobodilacima u Drugom svjetskom ratu i u Hrvatskoj i u Srbiji govori samo o crkvi u toj zemlji, znači i u Hrvatskoj i u Srbiji, znači. Ali da ne širim temu, neke njima Draža Mihajlovića, pored tolike streljane dece, gdje je taj Draža Mihajlović bio dok su ta deca streljane. Eto, toliko. Znači, imamo još jednu sliku, jedrenjak na moru, znači, više neke drilica, malo veća. I to je isto jedan od radova koji je onako malo poprilično mračan, ali nema veze, vidite te delfine ispred ako ih vidite. Oni nikako ne mogu da budu mračni. Znači, odraz tih mojih dana. Od prilike godinu dana, ali šta da radimo, idemo dalje. Ne može ništa da bude mračnije od Draže Mihajlovića. Znači, smradina jedna koji zove koga veliča, da ne kažem ko i kako, ubijali su srpsku decu. Čak je 80.000 srpske dece streljeno u logorima u Beogradu od strane tih i takvih koji se proglašavaju kao narodnih herojima i šta ti ja znam, nema toga ništa, sram ih bilo. Evo još jedna malo mračnija slika, u stvari nije toliko mračna. Znači, kućica u šumi, znači pored nekog starog hrasta, recimo.
Znači, ljudi, moramo da se okrenemo nekim veselijim temama, ali kako da se okrenemo veselijim temama kada nam stalno naturaju neke kvazi teme, neka čuda, muda, tipa međusobno da se zakrivimo, da se mrzimo, da Srbi mrze Hrvate, Hrvati da mrze Srbe i obrnuto, da Srbi mrze Šiptare, a Šiptari da mrze Srbe. I onda spominju Albance, ne žive na Kosovo Albanci, nego žive Šiptari ili Šipetari. Ali nema veze. Evo još jedan svetionik sa početka, znači on je poprilično mračan, ali zato svetlo sije iz njega. Znači uvek kad je mrak, budite svesni da će neko svetlo da rastara taj mrak. I verujte da države kao države ne služe ničemu, da je to samo jedna velika glupost, jedna velika, da ne kažem šta, brljotina sveta. Svetite se samo Jugoslavije, svi, ne svi, ali pljuju dosta po Jugoslaviji, nije valjala, pljuo sam i ja, kad sam bio klinac. Ali kada prođe vreme i kada shvatite u kojoj ste zemlji živali, da je to bila Evropska unija u to vreme i da sad Evropska unija stremi isto tome, a da smo mi pali, otprilike zemlja Srbija je pala u predeo Kazahstana, tamo neke Afrike, neke ne znam nije kurte, murte, i sad mi se kao nešto brecamo. Mora svetlo da pobedi. Koliko god ovi sada što su na vlasti pokušavali da nametnu Miloša Obrenovića kao prosvetitelja i daju ime autoputu Miloša Velikog, koji Miloš Veliki? Ko je taj? Znači, ubica svog kuma i ubica svih vojvoda Karađorđevih, njemu dati ime, njegovo ime dati jednom autoputu. Strašno. Ovo je jedna od svetlih slika, znači, nazovimo je, ne mogu da pročitam sada, moja priča je Srbo, svaka čast, suprisu se moja životna, Nino Softić, čao Nino, pozdravljam te, malo mi je dalje telefon, tako da otprilike ne mogu da pročitam sve, a evo, na primjer, ovo je jedan vojvođanski salaš. Imate tu bundeva, imate svega i svačega. U svakom slučaju, to je jedan od tih novih radova koji, eto, otprilike ima malo više svetla. Šta vam kažem, znači, ljudi moji, morate da se okrenete sebi, nije reality sve, nije država sve. I nemojte da vam dozvole da se koljete i da se mrzite međusobno. Evo još jedna slika, znači ovo je poprilično onako tamna slika, ali vidite, opet je tu jedrenjak, more i nešto posle zalaska sunca, ali opet vidite svetlost. Znači vidite svetlost, znači u svakoj tami mora da bude i svetlosti. Tako da budite mi, kako se zove, veseli, kako god bilo. Eto, toliko. Znači, to su neki radovi koji su se desili u posljednjih godinu dana. Reality pratim poprilično malo. Ugrabimo uvek tako neku priliku kad se nešto desi, eto to kažem, znači s Milošom Bojanićem sam prisustvovao u toj sceni, tu i tamo pogledam parove, gospodi sa tih televizija sam poslao svoju knjigu, povodom sajma knjiga, i pozdravio sam i jedne i druge, i s jedne i druge televizije, da li će čitati ili neće čitati, uopšte me ne zanima. A dobili su sigurno, znači, oni koji su trebali da dobiju. Tako da, ostalo je još tu neki par knjiga
koji mogu da podelim. Ako bude neko želeo da ima tu moju knjigu, može da mi ostavi telefon, to jest adresu na mom Facebooku, to sam vam rekao, znači može da ostavi adresu i dobit će besplatno knjigu. Znači, ostalo je svega par komada tih doštampanih knjiga. I možda ću u budućnosti da doštampam još nešto, ali ništa me nešto posebno ne košta, a zašto da ne. I za kraj ću vam pokazati otprilike dve slike koje su rađene na drvetu. Znači, drvo sam čuvao otprilike par godina, ako ne i više. Znači, ovo je jedna slika koja je svetla totalno. I otprilike, poprilično je široka. Isto je svetionik, ali je svetao. Znači, kažem, znači, svetlo dolazi posle mraka. Kako god da se okrene, kogod vodi ove zemlje, kogod vodi reality, svetlo dolazi posle mraka. Znači, ne može da bude mrak večiti. I neće biti večiti mrak. Kažu poneki ljudi, šta hoće ovaj? Pa kažem, hoću da vam uteram istinu, hoću da vas prosvetlim. A pošto su mnogi nepismeni i zluradi, šta da vam ja radim? Tako da, evo, vidite, znači, posle tih dela koje sam radio u zadnjih godinu dana, krenulo nekako svetlost. I ova slika je ostala još da se osuši, znači nije dovoljno osušena. Ostalo je da se izlakira i vidjet ćemo na čijem će zidu da završi. Možda završi kod mene, možda završi kod nekog. Ne znam, vidjet ćemo. Sve u svoje vreme. Ni sam čovjek ne zna kome je slika namenjena. I još jedna slika. Za kraj, iz istog perioda, znači drvo koje sam čuvao otprilike godinama, znači u nekom mom magacinu, što bi ja rekao, i to je obično drvo, najobičnije drvo, vidite, samo što sam ga ja obradio, i može da stoji na nekoj vitrini, na nekoj polici, isto treba da se izlakira. Isto je predvečerje, ali je svetlo. Znači, morate da shvatite, svetlo će doći posle mraka. I posle tog svetla može opet da dođe mrak, ali i svetlo ima svoj vek trajanja, ne može da traje večno. Tako da, eto, otprilike prikazao sam te neke moje radove koje su se desili u poslednjih godinu dana. Ne kažem da je to nešto specijalno, ali eto, radilo se. Poprilično ljudi reaguju ili pozitivno ili negativno, možda su se malo strasti smirile. Neki ljudi su dovedeni tamo da im je mesto. Neki ljudi se još nadaju nečemu, ne znam čemu. Rekao sam, neke stvari neću da spominjem u ovom videu, nemam potrebe da ih spominjem. Sve će doći na svoje mesto, ali istina je neprevaziđena. Istina nikako ne možete da sakrijete, možete da je pokušate da je sakrijete i krijete godinama, ali istina ispliva kako god bilo. I ta istina na kraju pobedi, znači, kako god bilo. Znači, rekao sam, znači, kroz ove moje radove, znači iz tog perioda mraka isplivao je neki period svetla i nadam se da će tako da bude i u budućnosti. Znači, želim vam sve najbolje. Sljedeći video ću napraviti za nedelju dana i pričat ćemo samo o temama o realitiju i ponajviše ćemo pričati o skrivenima. Znači, o skrivenima. Zašto za skrivenima? Zato što oni su seme zla koje su napravili mnogo toga lošeg i u mojoj porodici, a s druge strane vidite kako su se oni okrenuli sad protiv svojih. Znači, tako da,
šta da kažem, znači u svakom slučaju ta tema će biti u nekom sledećem periodu, ali do tad se vidimo, znači otprilike računajte, to će biti ili subota ili nedelja, i sa ovim obraćanjem ću da završim sa ovim videom, pa vam želim sve najbolje i želim vam svetlu budućnost. Prijetno i sve najbolje.